Sinoć je tokom emisije Pretres nedelje Stanislav Krofak Pantera doneo odluku da dođe u krevet Maje Marinković u ranim jutarnjim satima. Naime, iako je izabran za potrčka sa svojom bivšom devojkom Mijonom Jovanović, njemu je više prijelo društvo atraktivne starlete pa je krenuo u akciju. Idem posle emisije da se istuširam i legnem u svoj krevet i da spavam, rekla mu je Maja na garnituri. Da li imaš veliki krevet, upitao je Stanislav. Joj, a ti ideš u izolaciju, dodala je Marinkovićeva. Par dana i vraćam se, nastavio je partnera. Polako, da vidim ja, rekla mu je ona. Kada se emisija završila i svetla u spavaćoj sobi ugasila, Stanislav je došao kod Maje i počeo da je obasipa pažnju. Više puta je pokušao da je poljubi, ali se Marinkovićeva nije dala. Njihovu situaciju primetila je Miljana Kulić, a Maja je otkrila da čeka da vidi kako će se Stanislav pokazati u izolaciji. Miljana, ja sam njemu rekla da ako bude istrajan u izolaciji mogu da razmislim o nama, pokazala je Maja. Ipak Maja je na kraju poklekla, a Stanislav je strasno poljubio, a Marinkovićeva je prešla preko svojih reči i potpuno se prepustila strastima.